Čača je opasan od onih slavi koji se. Ako nekomu naneže zlo, posebno ako je slab i siromašan, toga što posljednici ste se kopni i strašni. U hadis muttafaqun alejhi, suglasni Buhari muslim, hadis Mu'as ibn Jabal, koja pegava sa selem po puštine Mu'as ibn Jabal u Jemenu. I na kraju mu reče, ittaqi da'watal matlub, fa innaha laysa baynaha wa bayna wahija. Plaši se od dobata na onoj komu si nanesu zumu. Plaši se od dobata na obespravedivu, gdjeći među nea i među Allah nema perde. Među nea i među Allah nema perde. Ta stiknula direktno kaj Allah Jalla Jalaluhu, gdjeći nebeskite vrati za nea se otvoreni. Duri po hadisi imam Ahmed, a hadis dobar, veli pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, da'vatul matlub mustajabe wa in kana fajira, fa inna fujuruhu ala nafsihi. Neka dobata na obespravedir, znači na onaj kumrane se zlo, a to je ovo pravo, i to je pušti kletva, i upad je doba na Allah Jalla Jalaluhu, nekovata doba se prima 100% to, je primjena kaj Allah. Pa turi i toj čovjek da je krešen sprema Allah. I toj čovjek da je krešen. Fe inne fučuru ala nefsi. Bileći, njegovo to krešenje se odnesuva lično za njegov. A ne pravda da što mu je naneseno, ti će polagaš račun. A zato ima primjer koji se slušio u vreme na Muavije ibn Abi Sufjan, koga namestnik bil Mervan ibn Hakem, u Medina imao jedan ashab po ime Zaid ibn Zaid. Ovo je bio jedan od 10 duši na kojem je veden džennet. Zaid ibn Zaid. Ovo čovjek imaš jedan niva. Niva su pali na tribunat. Jedna žena po ime Arwa bint Uwais. Arwa bint Uwais. Go tužeše na Sa'id ibn Zaid radijallahu anhu, neka Sa'id ibn Zaid i ja konfiskuval, i ja odzema nezina da niva, bespravno. Neka ta je nezina, ma to je i odzema. Pa Mervan ibn Hakem nales na Medina u povika na Sa'id ibn Zaid, već dojdemo. Znači, da li na istina je imaš odzemeno zemljata na ta žena Erwa bint Uwais? Znači, kako možno ja da izsemam zemlja na ta žena koja ja ništo ko sluštam na pejgambera sallallahu alaihi wa sallam so moj uši ko sluštam pejgambera sallallahu alaihi wa sallam kako veli men vala na qida šibrin tu vika po jom al qiyam isma'ina koji nepravedno će prisvoji zemlja duri kuku jedna peda to vika u jomel pijame. Toa će mu biti ono besedo i stavljeno vrz njegovi od vrat. Na se tukne se zemlji i na sudni od tebe. I reći, ja stoj, abis da slušam. I ja sam napravim tako delo. La Allah, ne vam laj. Međutom ja sam, što mi je barak čija odana? Međutom ja se puštam doba na Allah. Če upadam kletva protiv neja, pa reće o Allah, pošto tam je ocene nepravedno. O Allah, nemoj da dozvoliš da umre ta žena, dodeka ne oslepe i dodeka ne zina ta umiračka, ne bi nemoj nima. Ili su naši sporovi i se dodeka ne psovi samo zemlje takva je ocene. Kažuva istoričari, deka ta žena na istina oslepe. I taka slepo odeći mu nima da padnala u puna nisu odagla bez nikoj da je najde. Ja stigna tova tako ja upati ovaj ashab Sa'id ibn Zaid, jedan od onije koji im je veten džennet desetmina na onije desetmina ashabi koji im je veten džennet. Zato prenesu Ebu Hamid al-Ghazali primjer od poranešnjite narodi Ebu Hamid al-Ghazali u njegova knjiga Ihya ul-Din oživuvanje na vrstite nauke gdje kao vremena Musa a.s. imaš čovjek, ribolovec koji živeš od govedi na ribi, će odići u govedi ribi, će
ljudi na pazar će ih prodati i potom se to će kupiti par će ljeta, hrani svata familija, svojite svata žene i djeca. I tako jedan den uhovi golema riba. Celio ramo se vesel, su ta riba leći popat, koga popat ko sretno jedan nasilnik, jedan zubčan. I veli, daj mi riba, će ne? Ja se uhovim za meni, za moja familija. I ovo je nasilno, so sila moja odzeda ribata. Ovo je čovjek ostana kutak, krena razje po nebo i reče, o Allah, mene me stvori i sirovom i slab, a nebo me stvori i jak i bogat. I mi razede ribata, ja ne možem da mu odvratam, ali li imam sabu da čekam do nasudnji u den. O Allah, zabrzaj moja kazna tomu što na dunje da vjerujem što se mi hoće. I ova kakva kazna, kakva kjetva, kakva dova. O Allah, mene ne stvori slav, ne mogu stvori jak, mene ne stvori siroma, ne mogu bogat. Ja nemam vreme, nemam sabu, nemam trpenje da čekam do sudnje od nekoga će se raščista zvrkite. I što na dunja. O Allah, vrati mu. Ovo je čovjek od je doma, vadeća ima da od kese, on je krilata od ribata, tije se ostri vadejčija i jedna igla ili bocka od ribata ulezo u prst. I reče na žena kada je skuva, vednaš počustva golema bolka. Ne bojaš da idu od golema bolka, otide na doktor. Doktor koja pogledna, a reče ona zarazno nešto. Mora se seće prstom. Vidjeći će se proširi na drugite prsti i mogu mu prsti prstom. Pomena nekog dana, bolkata se proši na drugite prsti, mu se prsi rakata i do cijelata dlanka. Potom bolkata produži da se širi kon lakat. Otide na doktor, nema čare, mora lakat da se seče. I tako postepeno, del po del da se seče. Se dodeka jednaš zastana pod jedno drvo, tako ražalosten, rasplačen, nasekiran i mu son mu dojde glasnik. Mu reče, do koga će tako išti? Do koga će te seće me parče po parče? Reče, a zašto? Reče, kako zašto? Zare ne se sećava što mu napravi na toj kutar beden sinoma pribolovec? Vednaš da go najdeš i da mu povaraš, da mu povaraš halo, ako sakaš da ne te rasparči me na parčina. I visti na ovoj čovjek otide, kaj toj ribolovec go najde, turi se nagleda da mu ih basi, njegovite noze i rase samo da mu havali i da mu aplati ta riba. Otkako mu havali, mu aplati ta riba, je Muhammed al-Gazali veli, Allah žele dželanu mu postepeno mu ih vrati organite kako što ubine koga bili strah. I mu objavi na Musa alaihi sallatu wa sallam, bi izleti wa dželani, i živi moja ta veličina i moć i uzvišenost i sila. Ako ne pobaraš havalom, ne pobaraš izminuvanjem, leha pa nao, irpa, irpa, će go parče, će go sećam, ne parče, go parče, se to deka dušata dišimo njegovom tijelu. I zato, dragi braća,